Gostujući u Novom jutru na televiziji Pink, novinar Mladen Mijatović rekao je da su se tokom protekle noći dogodile dve teške saobraćajne nesreće. U dve stravične nesreće poginule su tri osobe. Prva se dogodila u Gračacu, kod Vrnjačke Banje. Tamo su poginula dva mladića od 16 i 17 godina. Oni su motorom Yamaha izleteli sa kolovoza i udarili u dvorišnu ogradu. Prebačeni su u bolnicu Studenica kod Kraljeva, ali su lekari samo mogli da konstatuju smrt, rekao je Mijatović. Druga saobraćajna nesreća dogodila se u Novom Pazaru. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se tokom noći dogodila u Novom Pazaru, nastradao je muškarac star 24 godine, dok su dve osobe povređene, rekao je Mijatović. Poslednjih dana imamo povećani broj nesreća. Iz uprave saobraćajne policije najavili su da će narednih dana pojačati kontrolu brzine i u gradovima i na lokalnim putevima, korišćenje mobilnog telefona tokom vožnje, zaštitni pojas i na prednjem i na zadnjem sedištu i vožnju pod dejstvom alkohola koja je izuzetno primećena posebno tokom vikenda, naglasio je Mijatović.